Ivan Marinković ušao je danas u sukob sa majkom svog deteta Željka, Miljanom Kulić. On je bio besan na nju, a kako tvrdi, Miljana je pipala ljude po krevetu, što je njega zgrozilo. On je krenuo da šutira i ruši kantu po kuhinji, jer je vidno bio besan na Kulićevu i njeno ponašanje. Šta radiš bre budalo, idi leči se, rekao joj je Ivan. Dođi, dođi, vikala je Miljana. Da ti zviznem jednu šamarčinu, rekao joj je Marinković. Dođi, pas koji laje ne ujeda, dodala mu je Miljana. Vidjet ćeš kad izađeš napolje, pipaš tu ljude po krevetu, rekao joj je Ivan. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.